Zdravo svima, dobrodošli u Svaštaru. Tema za sva vremena, hrana. Kako su ljudi otkrili kokice? Što ja znam? Hteli da isprže kukuruz? Zašto bi neko pržio kukuruz? A zašto bi neko vuko kravu za sise? Internet vam objašnjava. Verovatno ste ovo do sada koristili na pogrešan način. Evo kako se pravilno koristi. Niste znali. Dosadilo vam je da kuvate vodu svaki put kada spremate testenine. Ništa jednostavnije. Mnogo je lakše kada jednom nedeljno skuvate veću količinu vode i sačuvate u zamrzivaču za kasnije da je koristite potrebi. A znate onaj savjet u receptima? 1 sat dinstati na laganoj vatri. Ja to zamišljam ovako. Izuzetno zanimljiv model tiganja. Zove se Excalibur. Evo jedna mapa. Na ovoj mapi možete vidjeti u kom delu Europe se više koristio krompir, a koji deo Europe je više bio konzument paradajza 1491. godine. Inače, svaki recept bi trebalo da počinje sa ne ono toliko ovoga, toliko brašna, toliko ulja, ne. Prvo bi trebalo da stoji, operite one sudove kojima ste napunili sudoperu, jer će vam svakako trebati da budete spremali ovo iz recepta. Ovo je dobar. Kaže, hrana je toliko poskupela da mi je žao što nisam više jeo kada me je baba terala. I jedna dobra pouka. Šta možemo da naučimo od nilskih konja? Možemo da naučimo da to što jedete samo zeleniš i salatu i hodate i plivate po ceo dan neće pomoći da smanjite težinu. Ne znam da li ste propustili dramu. Upravo me je napala Milka od 300 grama. Slomio sam je 4 rebra. I jedna zanimljiva slika, kaže, voda. Izgleda da je Isus prošao pored ovog grafa. Još jedna dobra, bila sam nervozna i pod stresom dok nisam otkrila jogu. Sada se osjećam mnogo bolje. I malo kulinarske matematike. Ako uzmete tortu i sečete na 3 jednaka dela, svaki deo će biti 0,33, 0,333. E, kada ta 3 dela saberete, vi dobijete 0,999. Ostaje pitanje gde je onaj 0,001. Jel znate? Pa ostao na nožu. Ali sa slatkim ne treba preterivati. Od sutra prelazim na japansku ishranu. Jedem to što ima. I Meri je imala malo jagnje. Rekoh imala. Inače, Košina ćerkica ne priča sa njim još od proletos. Iako je čovjek ispunio obećanje, ona mu je za Uskrs tražila zeke. Kad smo kod zeka i Disneyjev program obećava, Bambi na ledu. Evo jedna lepa slika, kad doručak postane umetnost. Brate, da li neko stvarno ovako doručkuje? Mešaš, mutiš, pa slažeš cvetiće, leptiriće i brate, ko jede cveće? Kakve su ovo bobice i dalje izgledaju zaleđeno? Od čega je ovaj leptir? Šta se ovde uopšte jede? Kad ustanem, stomak mi zavija ko čopor vukova, nešto ispržim, namažem i pojedem. Sigurno ne pravim kolaž od nejestivih stvari koje ću posle da slikam. Opasna diskusija. Ako je paradajz voće, onda je kombinacija hleb, kajmak, paradajz zapravo cheesecake.
izvinite, s čim vam je ova kifla? Prazna? Okej, zbog cene sam mislio da je sa kavijarom. Ne znam da li ste primetili, ali u zadnje vreme cene u pekarama uopšte nisu prigodne. Pekara više uopšte nije mesto gde možeš usput nešto da pojedeš za siću. Kaže, trik koji koriste super modeli kada žele da smršaju. Jedu sve, a kilogrami se tope bez gladovanja. Pogodite šta je u pitanju. Da nije heroin. Kaže, ju, pa kako se tako ugojila? Ma pusti, imala sam upalu. Ju, kakvu upalu, čega? Ma upala mi kašika u Nutelu. Inače, kod porodičnog sladoleda, jako je bitno da porodica ne sazna da ste ga kupili. I to bi bilo to. Nadam se da su svoje pošalice o hrani zasmajale i razveselile. Uskoro još. Hvala. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. Među vremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.